Evo, jel imaš nekako drugačije da dođeš u centar pažnje? Nema veze, evo, došao sam u centar pažnje. Nisi došao u centar, došao si na ovaj način. Pa ja, evo, jesam, da. Pa bio je Ekrem Jerić u centru pažnje na farmi. Da, okej, bilo mi je drago sad na snimku da se vidi kad sam čučao da je to... Ne interesuje nas gađe da se vidi ili ne. Ja ti, ne, ja sam ovdje zbog to... Da, mene osuđuju ovdje dva dana za gađe, što je bilo ono za oči. Okej, ne, zajednice su bile u tajicama, ovdje na tajicama. Reporterka po nju, gde sam joj tri puta rekao da izađe na kapiju, gde mi nije verovala. Gde ja izlazim, u stvari, drugi put, treći put... A čemu ti pričaš, zašto je uzimaš stvari dok se kupa? Zato što smo imali konverzaciju i pre toga. Posveđali smo se i to je to. Šta je problem? Šta je problem? Šta koja je to? Ti mi vičeš za torturu i ideš bre ovde za Miljanom, za Teodorom, kad imate problem. Ne, Munja, sada si ti tema. Ja jesam tema, ja se ne smatram da sam kriv. Da. Nisam ostavio. Ona je mene psovala, ja sam ovako. Ne, uopšte se ne radi da si kriv, nego zašto uzimaš devojci gaće dok se kupa i tušira. Nisam gaće, upravo sam rekao da nisam uzeo gaće. Ja ti kažem da su bile i gaće, nismo vam pustili ceo klip, ali nema veze. Ja nisam video da su bile gaće, ja sam uzeo lepo ogrtač, peškir, to što je ispalo, bilo je ono za oči što ima kao zec gore i to je to. A dobro, na što ti to liči? Dobro, ja sam to uradio, stojim pri tome i boli me. Ma niko ne kaže, niko te nije pitao da li ti stojiš pri tome. Pitam te na što ti to liči. Na liči mi na to da mogu da radim ono što hoću. Navrtić, nije ovo Pink Kids, vi ste u realitiju. Ovo nije tvoja kuća, ne možeš ti nekom da uzimaš donji veš. Ja smem da radim ovo. Dobro, ja smem da radim. Ali mnogo govoriš o sebi. Mnogo govorim o sebi, a ovo nije kažnjivo, ja ovo smem da radim. I to je to. Ako je tebi jedino ovde, da li ćeš da budeš kažnjen ili nećeš da budeš kažnjen? Ja mi smo u realitiju, Ivan, ja mogu da radim ovo što hoću. Ja tebi jasno zašto nikad nećeš biti bitan? Ne moram da budem bitan. Evo, ovako ne moram da budem bitan. Pa upravo si bitan u nečemu najgorem. Ovako ne moram da budem bitan. Devojka ima i roditelje. Imaš li sestru, imaš li drugaricu, imaš li nešto? Kada je bila s Janjušem u vezi, niko nije smeo da joj kaže kada sad ti življavaš devojci. Radila neke loše stvari, pa se... Ja nisam videla da je neko me uzimala garderobu. Pa ne možeš ti viš bolje od mene koja sam plaćena da vodim računa o vama. Ja smatram da je loše stvari radila prošle o tome. Da, da. Ok, očigledno Munja ne može da dođe u centar pažnje ni kada muva Enu, ni kada je u vezi sa Anom. Nisi u centru pažnje, nego smo pustili da vidimo samo... Pa da vidiš koliko sramotu radiš. Nema veze, dobro, ja sam zadovoljno. Nije se vidjelo ništa, to ne moraš da briniš odmah ti kažem. Cijelo vrijeme sam strepila, bila sam u strahu, znaš, kao imala sučaj da će mi neko otvoriti vrata da će se vidjeti gola ili nešto. Na kliku se vidi da sam se još odalju i rekao sam da ne bi spalo da te gledam. Baš iz ovog razloga, da ne bi došla. Danas je rekla, gledo me, vidi će džobe se derljaš preko kočijaš, ne dodiruje me. Zamiš Ivana, da se nešto nešto, mi smo i popili tu. Ovo je kuća velikog šefa, nije privatna kuća da možete ovako da uzimate garderobu, tuđu, pogotovo donji veš. Vidi, ti možeš to da radiš, ali pričaš o sebi. Pa možeš, bravo. Treba ti bude jasno zašto onda nećeš biti nikada elitni igrač. Vidi, ja nisam došao ovdje da budem bitan, ja sam došao ovdje da zaradim pare. To je to. Hvala. Ako ovako zarađuješ pare, svaki da ti pare, svaki na svoj način. Ima jajnike, na primjer, za početak. Da, onaj, baš mi je bilo sramota, sve sam gledala, naš, da mi nešto se ne vidi, onda je vrata kad je ono, pa su... Sva što se ovdje dešavalo, ovakvu sramotu jednog muškarca, prvo ti si žensko. Da, imam djete kući. Znači, nečija si majka, sestra, čerka. Ja bi voljela nekoj devojci koja je u vezi ovako nešto da urta, čije ne bi voljela, zato što niste ludi. Devojka je sad sama i življa, mislim, ne ukožem i življavate se, ali mogu da kažem, igrate psiho... Ako je ovo vaš način psihološke igre? Svako je ovdje drugačije da bitiš. Dobro si rekla, prošle godine mi nije riječ nikada rekao. Nije bitisan, ovo je... Ti se sramotiš. Pa dobro, moja sramota, Ivana, šta je problem? Apsolutno se slažem, samo mi je... Što se odrekla, to je što se klela u dete, moja sramota što sam uzela to ovaj peškir i to je to. Da. Ma džabe si, Mićo, mešaš, ne dodiruješ me, čovječe. Pa ti je najviše vređaš, pa meni govoriš da je vređa. Kako je razlika između tvoje vređa i moj vređa? Munja, ispadaš manijak, nasilnik. Kako je razlika između tvoje vređa i moj vređa? Kako je razlika između tvoje vređa? Koji ti je ko? Šta si ti? Šta si ti? Šta si malo? Šta si budala? Ti si budala jedna. Jebi se tamo. Ma jebi se tamo. Bolesti će jedan. Jebi se tamo. To tebi govori. Ajde jebi se tamo. To tebi govori. Ja tebi neću sveđati. Šta kažem svi pogriješao se brani. On i dalje pa je djete. I onda postavlja kultura na zašta. Mi će ovo se nije radilo ni na ekskurziji kad smo klinci pa kao ukradili nešto. Ne možeš bavati jebove. Televizija. On i dalje govori o klele. Samo to ima da kaže. Da. U redu svađa ništa spodno. Ma Mićo, treba se svađa. Ovo traje će žurka. Ovo pa ju cijelu noć je to da trajemo.
Munjer, možete da se svađaš, da se verbalno nadmećeš. Jebo ga ti. Verbalno da se svađaš. Ali šta ti ovo trebalo? Zato što smo bili malo pripiti, ja sam teo da ispadne smešno. Munjer, mnogi su ovdje pripiti pa se ne blamiraju da kradu ženi dok se kupa. Nisam ja nijednom rekao da ti nisi u pravu. Nijednom nisam rekao. Ne, ti ne pričam da sam ja u pravu, nego mene šokira da si ti nesvestan kako se blamiraš i sebe. Svestan sam, još se svećam toga sve. Ja nisam uzimao ničije gaćice, tačno se sećam. Kako se znao koji su broj? Ja sam sutrano osuđen da sam uzimao gaćice. Munja, ovo se nije na ekskurziji nije radio. Nisam ništa rekao, ja nisam rekao da ti nisi u pravu. Gle, Ivane, i rekao. Ali meni ne znači da mi kaže da sam ja u pravu, nego sramotiš sebe. Ljudi, da uzmeš ženi dok se kupa donji veš i svega je ovdje bilo. Evo, ja opet govorim da nije bio donji veš, ti opet meni kažeš. Ja ti kažem da je bio, ali okej. Evo nije bio, evo i da je bio sve donji veš, pade mantel. Uopšte nije bitno. Suština što, on ušte ne kapira, čovjek je drugde lud. Čovjek, osuće te cijeli svijet. Da je neka osuće, jel se dodiruje, jel se to tebe tiče, jel se to tebe tiče. Ja se to te... Ma ona je reo kao čovjek, ja psujem, ali ja ne maltretiraš, ti maltretiraš, ti maltretiraš, maltretiraš. Kako opet da nisam prišao, da se dereš, da se dereš, ako se dereš, zamisli neko to njoj da uradi. Alo, maltretiraš ljude, nisi u pravu, ti nisi u pravu, ti si bolestan, ovaj čovjek je bolestan. Ti mi kažeš nešto, svaka druga ti kurac, pita mu se. Evo i Terza prvi osuđuje, ajde Terza kratko da te čuje, šta bi bilo, šta bi bilo da neko zapi tvoj devojci ovu radio ili ranije bilo? Ja psujem da ti maltretiraš! A ti psuješ pa onda dođeš tamo pa igraš! Pa nije se ja! Mene se briga! Bole! Ti igraš posle psovki, ne ja! Ma ne me sva! To je tebi govori, ne o meni! Joj, Munjo, ti poradiš veselu raspravu, Miće, i to što uzimaš stvar! To je rezultat od tebe, čovječe! Mićo, očigledno ona ne razume i ne mora! Čovječ je bolestan! Neka govori o sebi! Bolilo bi ga briga! Okej, moj Bož, njega... Da, to, to, hoću reći! Baš njega briga za! Ali ona nikad nije bilo, ali ona nikad prvog nikad ne dira. Ma to te dirao, ne, ona ne razumela i to u redu. Ivana, još je rekao, ja došao u sobu, psovala ga, on otiš u sobu, uzem stvari i počeo da me psuje. Ne bili, pratimo mi sve. Okej, hvala Munjo. Terza, ja sam pitala Terzu, što bi ti uradio ovo Sofiji neko da uradi, ili da li on podržava uopšte ovakav način, ne mogu kažem reality, ali ovakav postupak, kažem ja ovo ni na ekskurziji, kada ono uzmeš pa ukradeš nešto devojci koja ti se sviđa ili nešto. Pa znaš kako, ja sam njemu to rekao, ja sam, kad je se on svađao tu s njom to večer, ja sam došao i rekao sam mu da prestanemo da diraš, pusti je vamo. Pa nek se svađa, Terza. Kako? Može on da se svađa? Ne treba, ja sam, vidi, ja sam se svađao s njom, ja sam se svađao i sa mnogima, ali malo dublje kad razmisliš, bespotrebno to radi. Bespotrebno, pogotovo sada, evo, osudili se, on sad ne vidi greško, ja mu kažem da stane, bolje da ustane, kaže, jeste, popio sam malo, izvinite. Ali mnogo govori ukoliko on i sad ne vidi greško. Da, da, ako ne vidi grešku. Smatram da, ako ti kažeš verbalno, ajde. Ma do sutra se svađajte verbalno! Ali ne treba ni to, zato što je ona žensko, zato što će odmah, on će biti osuđen. Šta ona god tebi kaže, on njoj, ako kaže, on će biti kriv. Tako da smatram da ovo je jako loše što je uzeo, ali znam da je on teo da se malo našali na taj način, nije sad nešto ponizi, ali je ružno. Ružno, ja to ne podržavam, iskreno. Iskreno, ja mislim, uzme neko Sofiji, to bi odmah bilo... Pa svi ste nečija deca, polivanje. Sestre, braća. Da, i smatram ovo je, da mu ne treba... Ovo je već intima kad neko ode da se zna. Smatram da mu uopšte ne treba komunikacija sa Neli, on je... On je vidim... zaljubljen ili traži reality temu? Pa ne znam... Više se igra, mislim da se više igra i mislim da možda je taj reality, malo ga reality više radi. Moment. Da. Ja sam to rekao i na intervju da on ovdje onako, sve mu je zezanje, došao je da se zeza, ali je na ovoj loš način, iskreno. Hvala, da čujemo Bebicu. Bebice, ti si šokiran, ti si tokom tripa sve vreme govorio. Ivan, ovo se još nije desilo, a svašta smo gledali. On je sad rekao, Miljana, ja, Teodora, mi smo se vijeli, jer niko nikog nije ostavljao golog ovdje. Druže, bacali ste stvari jedni drugima u jezu. Bacali ste stvari, bre. Bacali ste stvari, niko nije izdružio moj skuš kabine. Ideš za Miljanom, bacaš i stvari, ovdje ja sam ovdje najgori. Munjel, ti znaš kakav su problem oni imali, oni Miljana? Kako je tebi odali problem? Ona je mene vređala, Ivana. Ovdje si samo ti, ona se ponižava, ti je ponižava svaki čovjek. Ja sam mu pre 7 dana, kad je bilo ono isto sa Anelom, rekao da to nije lepo da radi, nije lepa slika uopšte da konj od 100 kila maltretira jednu devojku konstantno. I ovo ne traje jedan dan, taj utorak, nego ovo traje dve nedelje unazad. Sigurno dve nedelje unazad, kako ona ide za Anelom, evo Anelom kaže mjesec dana. Ona je bežala od njega danima. Tako je, i sklanjala se u pub, sedela tamo, išla u hotel. Ja sam imao svađu sa Anelom. Mi se posvađamo, izređamo i to je to.
Što je sledeće, dok se u WC-u da vam neko ulazi, pa na što to liči, bre, ovo je televizija. Ja sam se sklonio skroz za Aneli, ne komuniciram s njom 10 dana, niti da komuniciram s njom, tako da ne želim uopšte da ovako... Ove prljave igre, to je najlakše, to može svako. Svako, pa nismo to još videli i radili. Dolazimo u toalet, uzimamo stvari, ili dok neko vrši nuždu, ne, mislim, to je degradirajuće i za vas, da ne kažem i za Blaž. Pogotovo za nju, koja je majka, ima malo dete, ima sestru kući, ima majku, svi to gledaju, svi to znaju. Čekaj, nek završi, Mićo, može, dobit ćeš reč. Oni su sve čutali su. Ja nisam bio u kući. Neki se smijali. Tako znam, ja sam ustao, nego se, ja sam izađu tu. Okej, Mićo, daj da ga čujemo. I naravno, pa znaš kako ovde se svi štede dok se njima ne desi. Sad sam ga pitao šta bi rekao da je Ani neko sklonio. On kaže, ja sam tu da je zaštitim. Pošto Aneli sad nema nikog, znači svi sad na Aneli, svi maltretirajte Aneli, svi je vređajte, uzimajte joj stvari, pošto ona nema ko da je zaštitim. Nije istina, ali pošto ti kažeš da nema, ja sam ti do kraja rečenicu rekao da nekog ona prva vređa, ja se ne bi mešao. Ti nisi smeo da pisaš kad je bila sa Janjušem kad se Janjuš vratio. Ovde je čutao kad se vratio. Kada te Janjuš napušio, još nije bio stavio. Rekao si da je u pravu. Da ne uđemo u pravu za sve. Ne moram da se življava. Pa to radiš. Sad sam joj činjenice rekao i bez Ivana, cuki, to mi milion puta prođe kroz glavu. Ja sam prošle godine bila sa njim. Mnogi ovdje mi nisu reći. Kao da su čekali sada ove godine da mi sve kažu ono možda što se kada htije. On se im zaljubio u traže djevo. Evo zaži, normalno čovjeka, ne vladamo. A izad ti ovo su tebe, razumeš? Možeš nekom drugom tako duže. Rekao sam, možeš ove 20 godina mene, sa mnom ne možeš da manipulišeš. Alo, sa mnom ne možeš da manipulišeš. Ma ti si budala, budala si čoveka. Tebe treba tu za kažu. Ne bih stigao nijedno pitanje. Ovo što kažu da se Mulja zaljubio. Slušaj ovako, stani. Znači, ti si danas meni rekao, ne stižu vam pitanja zato što nema Anela. Tebi je bitnije da si neko djele u braku, tebi je bitnije šta će ti komšije reći. Ne, ti imaš ti zašto pitanja. Druže, ti imaš ti zašto pitanja. Meni je bitnije šta će drugi ti baš oko pitanja, ne znam kako je meni u vezi. Evo, miram se, meni bude do treba lepo u vezi, ne moram jedno pitanje. E, ti bi bila sa Janom. Ovo je bolesti, čutao je. Čutao je, sedio je na klupi i rekao je u pravu si kada Janjuš napio. E, ali... Pošto on kaže, on nije zaljubljen u Aneli, on juri uvek da bude u nekoj temi. U nedelju si bio nominovan, imao si glasanje. Devojka koja je mesec dana je ovde imala duplo glasova koji ti drugu sezonu već. Tako da treba da ti budu jasne kakve stvari radi. Ja sam 3% i 30%, ja sam ostao, mene boli kurac. To ti gledaš, ti si bolestan od toga, ne ja. Ja nisam bolestan od toga, nego vrlo dobro znam. A ti prvi trčeš onu igru da iskomentariš kako koga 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 ostajem u kući. Pa ako je tebi uspeh da ostaneš kao neko ko maltretira devojku, ko je manijak, ko nije normalan, ko je budala, onda i treba da sediš tu da pišemo po tebi svi. Ja nisam došao da ću biti prva ili šesta tema, ja sam za isti honorar ovde. Da ti to jasno? Ali zašto da pišem ja po tebi? Jel ti to ti ne razumem? Jel treba da probaj? Ok, ljudi, Bulje, poslušaš ovo, bolje mi reše nego gaće, idemo na reklame. Evo vidiš da je mirisao gaće. Sad smo imali.